Dobro večer. Možete da se obratite sada direktno zadrugarima ili pojedincima. Upravo sada će vas oni svi čuti u zadruzi. Izvolite. Dobro večer svim zadrugarima. Dobro večer posebno mom tadašnjem zetu, Slobodanu Radanoviću. Mogla bi da uputim jedno pitanje Slobodanu, ali mogu? Naravno. Slobodane, zašto tako i zašto na takav način? Da li bi mogao da mi odgovori? Ja sam rekao da sam imao 1000 razloga da ovo ne uradim i da sam imao milijardu razloga koji su meni dozvolili da ovo uradim. To može i Kristina potvrdi, samo ja ne želim ovo da... Ja ću vama to reći sve u lice, mislim, kad budemo pričati u 4 oka ili u 6, koliko već želite ili koliko već, ali... Nema potrebe, veruj, ni u 4, ni u 6, ovo je uključena javnost, ja bih htela sada čujem čemu takva izdaja, da li smo zaslužilo moje dete tako, ja sam nju podigla, Slobo, sa infuzije, sa tableta, to je istina, čula sam sve najgore što može da se čuje za tebe u vezi mog deteta. Ne samo ja da mislim kao majka, nego misle svi. Jako mi je žao što tako na jedan način da izdaš, što tebi kao jednom čoveku ne priliči na takav način. Verujem. Naravno, ja sam rekao i sam da ne opravdavam sebe što sam ovo radio ovde, ali jednostavno, verujte mi da bi se to kad tad dogodilo. Izvini što prekidam. Da, naravno, jer ja pre nego što sam ušao u reality taj dan, Kristina mi je rekla, kad iziš iz reality, vidjet ćeš da li ćeš imati ženu, jer smo imali problema, vidjet ćemo šta će već i da bude i kako će da bude. Znači, ona je ta koja je spomenula u posljednjih 6 meseci svaki dan razvod braka, a ne ja. Slobodane, ja se stvarno izvinjavam što je moje dete uticalo uopšte na tebe, da tako, na takav način, brutalan način ne izdaš. Nikakav komentar ne želim više sa tobom, imam, hvala lepo. Pozdravljam ostale zadrugare, pozdravljam, borite se, svaka vam čast. Posebno vam želim veliku sreću za tu pobedu, a i tebi naravno, Slobodane. Izdaja je izdaja, bez obzira na koji način. Da. Prijatno mi želim. I ja sam izdat mnogo puta. Tako je, bravo, gospođo. Samo sam i ja pitao zašto na taj način. Kao što rekao, Dušice, mogu da nastavim, ja? Bravo za gospođu i majku. To je moja žena to tako htela, zato što njoj nije prijelo da ja odem kod svojih roditelja u posetu. Mislim, ne želimo, zaista ne želim da pričam, da iznosim moje stvari, ja znam... Srećna sam čuti tu. Bacite me u studio, ponovo završili su komentare, ne želim da čujem više.